Nalazimo se na daskama koje živo znače, a nekome truba živo znači, a nekome definitivno je truba više od života. Pričam i veliko mi zadovoljstvo da poželim dobrodošlicu Aranđelovcu prve trubi sveta, to je i naučno i oficijalno dokazano. Dejan Petrović, ovog puta bez Big Manda solo, ovde na za sad zatvorenoj sceni Dvorane Park. Dobrodošao. Bolje vas našao, meni je jako drago da se ponovo vraćamo u Aranđelovac. Imali smo pre par godina jedan fenomenalan koncert. Ja se nadam da će se to večeras ponoviti i dajemo svo srce, svo dušu, kroz svoja instrumenta, kroz svoju emociju za ove ljude večeras. Jeste vi Big Band ili ste Big Bang, veliki prasak, kad se pojavite na sceni? Znaš kako, mi se zvanično zovemo Big Band, ali mi smo jedan totalni vrtlog koji zavrti potpuno sve. Ja se nadam, do sada nije bilo nigde falša, svaki grad, svaka publika je bila totalni vrtok, totalni kolaps, ja se nadam da će to večeras biti u Aranđelovcu. Mora čovjek zaista da bude vrhunski umetnik i virtuos pa da spoji, definitivno nespojivo kako tebe opisuju. Znači od moje omiljene zlatiborske poznate trubačke pješke idem iz grada, to znate da svirate sigurno, to je klasik. To sam prvi me naučio, jer kaže... Išao sam u Duboko, a Duboko je moje selo, Trgovo na Veliko, tako da je prvim kojima sam naučio. I naravno, Sav Čara i Kablara, legendana himna, tako Sabora, pa sve do Ramštena, Rejđa, Stonsa, Ekaterine Velike, zaista, kako je to spojiti sve na jednoj biniji? To je, ne znam kako bi te objasnio to, to je jednostavno ljubav i poštovanje prema tradiciji i muzici na kojoj smo odrasli i ljubav i poštovanje na kvalitetnoj, isto tako kvalitetnoj muzici koja nije naša, a želeli smo da spojimo to sve na onome što smo odrasli i onome što volimo da slušamo, da spojimo i približimo mlađim naraštajima, jednostavno da približimo ljudima koji nikad nisu voljeli da slušaju trubu, a to smo uspeli. Mi smo 2014. godine na koncertu našem Solističkom Sava centru imali 90% ljudi koji nikada u životu nisu slušali trubače, tako da je to je meni drago i to je za mene pobjeda. A da li postoji još uvek ta neka surevnjivost i ta neka rivalitet između južnjačkih trubača i ovih zlatiborskih, zapadnjačkih? Pa znaš kako, to je bilo do jednog određenog vremenskog perioda dok su južnjački trubači dobro svirali čočeke, ovi naši su svirali dobro. Svako u svom fahu, tako. Izgrada, Zlatibore pita je taru, Užičko kolo. Ali se vreme promenilo, došli su mlađi ljudi koji sviraju sve. Ovi Vranjanci sviraju super i kola i pesme, ovi moji Zlatiborci sviraju super čočeke, tako da sama moja priča je dokazala da truba može svirati sve. Da jednostavno za trubu, a ni za muziku nema granica. Tako da mislim da se to sada izjednačilo. Šta najbolje, Dejane, po tebi leči u 3 ujutru, da si na Zlatiboru, u Šumadiji, bilo gde, da li je onaj zlatiborski komplet lepinje ili truba ili možda kombinacije jednog i drugog? Pa znaš kako, kad spojiš, prvobitno je imati jako dobro društvo oko sebe. Ja hvala Bogu ovaj posao volim zbog toga, zato što gde god odem srećem dobre ljude. I uživaš u sceni sa svojim drugarima iz benda? Naravno, u sceni ovi ljudi svi sviraju sa mnom neki po 10, 15, 12 godina. Najmlađi sa stažom je Aca Pevač ovdje koji je 4 godine i mi smo jednostavno postali jedna porodica koja se potpuno razume jednim pogledom, voli i poštuje, jako bitno društvo, jako dobra rakija, može komplet lepinja, pršuta i muzika.